Kako nas nadi? Aleksandar i ja ponovo u Vibe patroli. Pitaćemo naše sugrađane šta? Pitaćemo ih šta bi uradili kada bi saznali da njihov komšija homo sapiens. Šta bi ti uradili? Ja bih rekla super, jer sam i ja isto homo sapiens. Ljudi verovatno ne znaju. Homo sapiens, za one koji ne znaju, je čovek. To verovatno ljudi ne znaju. Ajde da Misleće pitamo. biće. Može jedno pitanje? Kratko, veoma kratko. Ne, već tako je počela anketa, idemo dalje. Ajde. Šta bi ti uradio kada bi saznao da ti je komšija homo sapiens? Homo sapiens. Homo sapiens. Da mi je drug homo sapiens. Stvarno ne znam to pitanje. Pa ne znam. Ne bi se družio sigurno sa njim, nema pojma. Pa ne znam zašto, to je njegova stvar. Danas treba svi da žive svoj život. Ništa, lepo za tebe. Drago mi je zbog tebe. Bez obzira da li je neko drugi, bilo šta drugo. Pobegao bi. To je njegova stvar. Ne znam. Mu rekao nešto. Pa neko u Iraku. Ovo je dokaz zaista da svi koga ja pitam, koje ja pitam, nemaju pojma šta je homo sapiens. Šta bi uradio kad bi saznao da je tvoj komšija homo sapiens? Ništa. Normalan čovjek, šta? Moram da nađem nekoga da ga ja pitam ko zna. Šta bi ti uradio? Ja sam homo sapiens. Evo ga jedan dečko koji zna, ne mogu da verujem, dobro. Mislim da je ovo strašno. Ovo je kraj naše ankete. Zaključili ste nešto o ljudima nadi. Aleksandra privlači uvek neke... Ljudima nadi. Ajde, ćao. I know deep inside your heart that you